Ne, siguraz. Idemo. Ajmo, upadaj. Ekipica se skuplja, je lagano je. Shopping Italia, pa na partito parija. Gde si? Evo nas je bači. Je bači rumene, kaj dođe? Ajde, gde si? Na akcija. Samo što ima neki dokumentarac. Live, live. Ali da malo, znaš da ima i ne bude samo on u kadru, da smo i mi malo. Bogu hvala da smo i mi malo u kadru, ke ne? We'll be right back.
Thank you.